Dobro jutro, Dunja, tebi i našim gledaocima. Baš kao što si rekla, tvrđava Momčilov grad ili Kale postala je vrlo interesantna turistima i to je razlog da mi danas i razgovaramo sa direktorom muzeja Sašom Jovanovićem, između ostalo i o tome. Direktore, tvrđava je, da kažemo, sada već 100 dana u novom ruhu i vrlo je privlačna turistima, možemo da kažemo čak i Piroćancima, naravno onima koji žele da obiđu i da vide. Recite nam kakva je posvećenost i šta se promenilo od otvaranja? Tako, evo, ovo je, da kažem, možda jedna prva ozbiljnija analiza za period od prvih 100 dana, naime od 22. novembra kada je tvrđava svečano otvorena za posetioce pa do danas. Možemo da sumiramo i prve utiske. Naime, od tog dana tvrđava je u novom ruhu, tvrđava se obezbeđuje 24 sata dnevno, 7 dana u nedelji i prvi naši utisci su veoma povoljni. Nije se desio ni jedan incident vezano za uništavanje imovine. Imamo nekih, da kažem, jedan mali ili već kako da ga nazovem, oko posetioca, ali ništa to nije ozbiljno. Nama je najbitnije da posetioci budu bezbedni, da nam tvrđava što duže vreme ostane ovakva lepa kakva je i da bude dostupna svima, pre svega nama Piroćancima, a i gostima koji dođu u Pirot. Evidentno je da je vrlo interesantna i posetiocima iz Bugarske. Imate li neki pregled ili otprilike neku okvirnu statistiku koliko je njih do sada posetilo ili koliko ih ima kada je dnevna posta u pitanju? Pa evo ovako, da kažem da je muzej otvoren za posetioce svakog dana od 11 do 19 sati. Ulaz se ne naplaćuje, imamo tu neka pravila koja važe za posete tvrđavi, a djeca ispod 14 godina ne mogu samo da dođu i ona se bez pratioca. Nemamo tačnu evidenciju broja posetilaca, ali ono što se evidentira preko nedelje je slabije i tu ide od nekoliko desetina posetilaca, a što se tiče vikenda je i do 1000 posetilaca poseti tvrđavu, naročito subota i nedelja. Većina tih posetioca za vreme vikenda su ljudi sa strane, pre svega iz Bugarske, tako da za mene lično, a i za one ljudi sa kojima sam razgovarao, iznenađujuće dobra poseta. Kažem, ljudi su prijatno iznenađeni novim izgledom, iznenađeni su i što sve to je za sada sačuvano, što je možda veliki problem kod drugih objekata da se sačuva, i ulaz je naravno besplatan za sve posetioce. Ono što je interesantno kada je tvrđava u pitanju jeste taj spoj istorije, odnosno tradicije i moderne tehnologije. Napredak je u tom smislu, s obzirom da se našla u užem krugu objekata koji se mogu i virtualno posmatrati na internetu. Pa tako je, ta aplikacija je stigla pre nekoliko dana, urađena od strane ministarstva. Mi smo kao muzej objavili na našem sajtu i ja mogu da kažem da je za prvih 3 dana imala preko 5200 pregleda. Sad je to, da kažem, aktuelno da se prati da li je nešto interesantno ili ne. Ta aplikacija na sajtu ima i grada, arhiva, mislim da je turističke, tako da i oni komentari koji se nalaze, ono što sam bar ja vidio, su svi pozitivni i evo, trudimo se, odnosno i ministarstvo, da budemo u skladu sa tim novim tehnologijama, da onima koji trenutno nisu u mogućnosti predstaviti se šta ima u našoj tvrđavi i da to bude eventualno poziv svima, iz, ne samo iz Srbije, nego iz celog sveta, ako ih put nanese prema Pirotu, da svrate i vide našu tvrđavu. Naravno, da za Golica upravo to, jer internet ne može da zameni u punom smislu, neka bude to samo najava šta ih očekuje u Pirotu, a kada pominjemo tvrđavu, naravno svakako pomenut ćemo i muzej Ponišavlje, jer ukoliko dođu, neizbežno je da je potrebno da obiđu i tu ustanovu kulture. Recite nam, u muzeju kakvi su planovi, vreme je konkursa za projekte, šta vi planirate i gde ćete konkurisati? Evo, ja samo da kažem, možda je u ovom trenutku i tvrđavu uzeli primat u odnosu na zgradu muzeja u ovih par meseci, ali nama to pre u svakom slučaju posjeta i dalje u muzeju dobra,
stvorila se lepa reputacija. Ja mislim da su to dva reprezentativna mesta za sve ljude koji dođu u Pirot da vide, da posete, da imaju šta da vidi, šta da priča o tome. Što se tiče aktivnosti muzeja, mogu da kažem, mi smo krenuli sad u februaru i trenutno je izložba Briga nebriga, koja je vrlo korektno, baš i uspešno prošla. Uzeli smo i učešće na sajmu knjiga muzej. Učestovali smo, odnosno konkurisali smo kod Ministarstva kulture sa tri projekta kao nosioci projekta, a sa jednim smo partneri, to je sa našim opštinskim savezom gluvih i nagluvih. Vidjet ćemo od toga šta će biti. Ja se nadam da bar nešto prođe kod ministarstva. Što se tiče daljih aktivnosti, mi već sad u martu planiramo nešto, u stvari nismo planirali, u saradnji sa Srpskom akademijom nauka i umetnosti iz Beograda, ogranak u Nišu. Planiramo negde oko 20. marta jednu zajedničku izložbu u našoj galeriji. Juče je data na štampanje knjiga u Pirotskom ćelimu autorke Saške Velkove, kajem bivšeg etnologa, ona iz privatnih razloga više ne radi u muzeju, ali se saradnja nastavila. Ja mislim da će to biti jedno isto kapitalno izdanje, ne samo za muzej, nego za grad i za šire. I možda evo sada, da kažem, juče je usmeno dogovoreno da se u narednom rebalansu, odnosno na prvoj sledećoj skupštini grada, izduje sredstvo za početak radova kancelarije u dvorištu muzeja. Naime, svi znamo da muzej ima problem sa kancelarijama, sa neuslovnim, da se dve kancelarije nalazu u samom objektu kuće Malog Riste, i ove godine ćemo početi sa izgradnjom. Ja se nadam da ćemo veći deo do kraja godine i završiti, i da konačno se te dve kancelarije i sele iz zgrade Malog Riste, i da to bude prostor koji će biti dostupan posetiocima, a ne kancelarije. To je, da kažem ukratko, ono najvažnije što sad, što smo radili i što planiramo u sledećih mjesec, dva. Za tvrđe još da kažem da već ima interesovanje za Pirotsko kulturno leto, da se neke manifestacije održe u Donjem ili Srednjem gradu, da su se ljudi već javljali, sigurno će biti još dosta tih interesovanja. Ono što ja isto znam da turistička planira neke manifestacije da odradi na ovom prostoru, vidjet ćemo. A generalno u Srbiji nemamo nešto iskustva sa korišćenjem tih tvrđeva, pa ćemo, da kažem, u hodu rešavati sigurno neke probleme koje će se javljati u načinu eksploatacije ove tvrđevi, što se tiče manifestacije, posetioca i svega drugog, ali se nadam tu saradnji pre svega dobro između turističke i muzeja, uz narodnu podršku lokalne samouprave, vas, medija, i da ova tvrđava bude na usluzi svih nas iz Pirota i ljudi koji posete Pirot i koji žele da posete tvrđavu. Samo kad smo pomenuli projekte za ministarstvo, možete li nam reći na što se odnose, šta ste tim putem planirali? Pa to je još lokalna samouprava i turistička još pre toga planirala da u sklopu Gornjeg grada u Kulama budu urađene postavke. Korisano je kod ministarstva, čekamo rezultate. Naravno, tvrđava treba i dalje da se radi, da se oplemeni, da bude dostupna svima od najmlađih do najstarijih, po meni pre svega za kulturne manifestacije, ali zašto da ne i neke druge, edukativnog karaktera, i da osim onoga što je sad urađeno lepo da se vidi, da bude oplemenjena i iznutra, da to će biti virtualne postavke, ali o tom potom, ako ne uspijemo ovu godinu, sigurno se neće odustati, ići će se dalje i da tvrđa bude jedno, kažem, reprezentativno mjesto po kome će se naš grad prepoznavati ne samo u Srbiji, nego i šire.
Želimo vam uspeh i hvala na ovom razgovoru. Hvala i vama. Eto, čuli ste, znači, pored mogućnosti virtuelnog obilaska, mi svakako preporučujemo da uvek dođete na lice mesta i da posetite i Tvrđavu Kale i Muzej Ponišavlja, ali i brojne druge ustanove kulture, a zatim nastavite putem Stare planine i možete odvesti svoje goste da vide i prirodne lepote ovog kraja.